Ćao, drugari, dobrodošli nazad na moj YouTube kanal. Moje ime je Igor i pratite kanal Igorove recenzije. Nadam se da ste mi dobro da uživate i da čitate. Pretplatite se na moj YouTube kanal ukoliko volite da čitate o knjigama i slušate moje najiskrenije utiske o pročitanim delima. U današnjem videu govorit ću o knjizi koju sam nedavno pročitao. U pitanju je skoro novo izdato delo u izdavačkoj kući Laguna. U pitanju je knjiga Nevesta plantažera čaja, autorke Janet McLeod Trotter. Uvek se zbunim kada je u pitanju ime. Ta autorka je moje otkriće, prošlogodišnje takođe, kao autorka koja je napisala serijal čitav. U pitanju je serijal Indijski čaj. Kod nas je prevedena prva knjiga Kći plantažera čaja, koja je ujedno moj favorit. Ne samo godine, već prosto knjiga koju znate i sami preporučujem svima i prosto kunem se u tu knjigu i ta knjiga će uvek biti deo mene i toliko je ta knjiga ono neverovatna, opčini vas neverovatno takođe. Jako se brzo saživite sa glavnom junakinjom i prosto jedva čekate da vidite nadalje šta će biti sa njom, sa njenim životom, sa njenim avanturama, što je to život sprema, također njena sestra, tako da baš je onako knjiga bila fenomenalna i zaista sam nestrpljivo onako iščekivao kada će biti kod nas preveden i izdat drugi deo serijala Indijski čaj, zato što je u inostranstvu još davnih dana svih, čini mi se, pet knjiga ima ili četiri, nemojte me držati za reč, nije ni bitno, to je svakako je bitno, ali trenutno ne. I tako sam iščekivao, moljakao moljakao izdavača, tačnije Lagunu, njihove urednike, njihove radnike, raspitivao se u knjižarama, kaće, osobe koje ko njima prevode knjige, tačno u pitanju je profil U korak sa Lagunom, Tri rajke, kako li se zovu već, i prosto, zaista sam onako bio jako ushićen kada sam saznao da će ipak prevesti ovaj drugi deo i da će izdati skoro. I tako sam ja čekao i dočekao, što se kaže, napravio bio pauzu, došao kući i naravno poručio knjigu i sa nestrpljenjem onako čekao kada ću krenuti da je čitam. Međutim, nekako me knjiga uopšte nije privlačila da je čitam odmah i zbog toga je jedno mjesec dana ona strpljivo čekala svojih 5 minuta pažnje, što se kaže. Inače, Kći plantažera čaja izgleda ovako. Jako, jako sam možda i malo smorio ljude, ali zaista knjiga vredna svakog dinara, svake pažnje, svakog vremena, tako da ukoliko niste, obavezno pročitajte ovu knjigu, prosto učite sa glavnom junakinjom Klaristom. Nevesta plantažera čaja izgleda ovako. Zaista su i ovog puta uradili divne korice, pomalo se onako, ne pomalo, nego baš mi je drago što su korice skoro poslične, samo druga boja. Sve mi se sviđa kod korica, zaista fenomenalno određen posao, svaka čast. Nema puno štamparskih grešaka ni gramatičkih, zaista znati sami kakav je kvalitet Laguninih izdanja. Zaista nemam ni jedne reči primedbe što se tiče toga, ima 396, čini mi se, strana za čitanje. Da, 396 strana za čitanje i tako ja, drugari, krenem da vam čitam tu knjigu i samo da ne zaboravim da sam jako bio tada se povezao i sa samom autorkom ove knjige koja je nažalost imala jako bolno detinjstvo, ona je odrasla u jako siromašnoj porodici i mnogo mi je drago kada to saznam, da me ne shvatite pogrešno, zato što su sada uspešni ljudi i borili se za svoje snove i da ostvari, da ispune i nekako su ciljano išli ka tome da ispune svoj san jer su naravno znali koliko vrede i da prosto će doći i svetlo u njihovom životu, da se tako izrazim. I krenem ja, drugari, da vam čitam i nekako kada sam krenuo da čitam, nekako mi je sam početak knjige bio onako malo sumnjičav i nekako mi je baš bilo onako, nisam se osjećao iskreno lepo i čak sam u jednom trenutku pomišljao i da batalim knjigu i da prosto uzmem neki thriller ili da razbijem tu moju blokadu, otkud znam. Međutim, rešio sam da se onako zainatim pošteno i da odem da pročitam naravno da dođem do finalnog dela i naravno tešio sam sebe da će me knjiga razuveriti, da će doći onaj osjećaj kao kada sam čitao Kći plantažera čaja, međutim ne.
Na početku želim da vam kažem da je ovo jedna od najgorih knjiga koje sam ja do sada pročitao u svom životu. Pa čini mi se da još malo pa i da ne postoji gora knjiga koju sam ja pročitao u životu, da je toliko plitko napisana, da je toliko bez trunke emocija, toliko neke rečenice koje skoro pa uopšte nemaju smisla. Ako ja trebam da čitam kao čitalac koji 5 godina uzastopno čita, sad ću u oktobru petogodišnjica, kad vreme eto koliko brzo ide, i naravno to se s godinama nadograđivalo i ja prosto više nisam onaj, ja da sam ovo čitao pre 5 godina, verovatno bih je stavio na broj 1, na sam onaj top 5 ili kako god. Međutim, sada moram da, ja prosto ne želim preko video snimaka da vi osetite toliko tu moju negativu i da to prenesem na vas. Naravno, vi kao čitaoci imate apsolutno pravo da sami presudite ovoj knjizi. Međutim, ja imam naravno pravo takođe da iznesem svoje mišljenje i toliko sam, dragi moji, razočaran da prosto ne znam, prosto nemojte me ništa ni pitati bolje. Godinu dana čekaš, moljakaš izdavača, moljakaš sve žive, onako cupkaš, cupkaš, da me ne shvatite drugari pogrešno, ja ove dve knjige uopšte nisam merio, dakle ti si priča za sebe, ti si priča za sebe. Kada sam krenuo da čitam knjigu, shvatio sam da uopšte se, dakle, ne radi o nastavku života Clarisse, već da su došli novi likovi na tapeti, što se kaže, i to uopšte nije loše. Ja volim kada me autor onako iznenadi, volim kada dobijem nešto drugačije, nešto što nisam očekivao, međutim, ovo je jako, ali jako, jako loše. Dakle, upoznajemo Sophie kao šestogodišnju devojčicu sa razdraganom, voli da se igra, da se igra sa svojim roditeljima i upoznajemo njihovu, slušaj mene, gotovo nervoza level 100. Njenu majku i njenog oca. Njena majka je jedna dobra žena, međutim sa njenog oca kasnije saznajemo da nije baš toliko dobar i da prosto Sofina tetka Amy je uduvek bila protiv da se ona uda za njega, međutim, eto, ona je pratila valjda svoje srce i na početku već onako autorka je pokušala da nas zaintrigira da bismo ostali prikovani za knjigu. Desilo se nešto i naravno, da vam ne spojujem previše, prolaze godine i Sophie je otišla da živi sa svojom tetkom Amy. Dakle, Amy je njena starateljka. Sophie je sada odrasla žena, prelepa, mudra, pametna, inteligentna, školovana. Međutim, ona se iselila iz Indije jer prosto nije htjela da je bilo šta veže za tu zemlju, da je se ne bi uspomene vratile. I mi tako upoznajemo nju, upoznajemo njen svakodnevni, dakle, kako se to kaže uopšte, njenu svakodnevnu rutinu, pratimo njenu tetku Amy, ima mnoštvo likova, ja prosto nisam mogu ni da popamtim sve zato što su totalno nebitni. Upoznajemo je i Tili, koja je njena rođaka, koja se udaje i odlazi u Indiju. I to prosto, drugari, ponekad nisam uopšte mogao da shvatim da li se ovde baca akcenat glavni na Sophie, da li se baca na Tili, da li su obe, dakle, glavne junakinje ili o čemu se ovde radi. Međutim, to nije ni najmanji problem što se ove knjige tiče. Prosto, ako ja kao čitalac trebam da čitam u 20 strana kad ona ulazi u kočiju, kad seda u kočiju i kad izlazi u kočiju, onda neću ni da čitam knjigu, uključit ću neku indijsku seriju i proći će 5 godina dok ona prospe spiri, znači pokupi spoda. Mislim, da me ne shvatite pogrešno, ni jednu knjigu ne želim da omalovažavam, ni jednu knjigu ne želim da prosto na bilo koji način ponizim, uvredim, umanjim njenu vrednost. Međutim, drugari, zaista postoje one dobre i one loše knjige. Ja ne kažem da ova knjiga ne vredi baš ničemu, ali prosto mene uopšte ona nije, ma uopšte nema, drugari, trunke emocije, uopšte nema. Ja sam samo juče, čini mi se, sam na Instagram storiju postavio jednu rečenicu koja mi je onako bila dopadljiva i koja mi je onako zapala za oko, a to je da ljude koje volimo odlaze, tako nešto nije ni bitno. Mislim, bitno je, ali prosto kad je čovjek nervozan, više ne zna ništa priča. Jako je strašno kada se čitalac razočara u nešto, u knjigu koju tako dugo i žarko želi. Ja prosto, znate, sami ponavljam po 100. put. Uvek sam nekako, i kada sam snimao za RTS i kada sam davao intervju za, kako beš onaj portal, Pravda, uvek i kad god me neko pita, ja hvalim ovu knjigu, hvalim Slavoj nad Pirinejima, zato što su to zaista knjige koje prosto u pola noći da te neko probudi, ti prosto znaš likove, radnju, čemu je te naučila, čemu me naučila ova knjiga, apsolutno ničemu. Sam sinopsis je toliko loše određen da je to prosto
strašno, mislim, moment. Sofija sa 6 godina ostala siročica plantaža čaja njenih roditelja u Indiji, odvili su je kod tetke u Škotsku gde je odrastala. Miris i boje sećanja iz detinjstva ostali su duboko u njoj, da skratim. Zahvaljujući svojoj rođaci Tili, koja će se udati i poći u Indiju, i simpatičnim momcima Tamu i Rafiju, oni su sve samo nesimpatični, koja je upoznala na jednoj od svojih vožnji, Sofija će se vratiti u Indiju u svet svog detinjstva, no Indija je u to vreme bila daleko od bekovite zemlje sećanja, džungle su previše vlažne, plantaže čaja daleko u brdima, a Tam će oboleti od malarije. Dakle, taj Tam je bi trebao da bude glavni muški lik za koga će se Sofi vezati i zaljubiti se u njega, što je naravno realizovano u samoj radnji knjige. Međutim, ti kao, ne znam ko je radio ovaj, da li je sinopsis ovakav i u inostranoj knjizi, međutim ti ne smeš čitaocu da uopšte otkrivaš da će taj famozni Tim oboleti od malerije, ti sad onda razmišljaš, bole, bože, da li će on umreti, bože, da li će se on izlečiti, da li će se zaraziti i ona, da li će se i pomreti, o čemu se ovdje zapravo radi. Idemo dalje. Sofija je suočena sa mnogim izazovima, toliko izazova, dragi moji, prosto ne mogu da vam opišem uopšte. Pred njom se otvaraju tajne u nedobog niko misterioznoj smrti njenih roditelja, to je... I to mi je previše onako providno kao čitaoc, jer ti na samom početku mi daješ mi šlag, što se kaže, samo treba da stavimo onaj šlag na tortu i da kažem, evo ti torta, Osjećanje su i pomešane i nova ljubav koja se rađa stavlja pre toliko teško, bar nemojte me ni pitati. Spletke moćnih ljudi prete da uništi sve za što se borilo, da. Hoće li ova mlada, lepa i emancipovana žena umeti da pronađe pravi put do ostvarenja svojih snova? Evo, ostaje vam da vidite, dragi moji, mislim, neću više ne pokazujem, puko sam, ali puko. Da. Izvinjavam se što sam možda zvučim kao histerična osoba koja je prosto... Ma prosto, ljudi, nije fair, drugari, nije uopšte fair. Mislim, toliko sam dugo čekao ovu knjigu, toliko sam želao da joj se posvetim, da uradim divnu sliku, da prosto i vama prenesem svoje utiske, svoje oduševljenje. I dalje ću naravno pričati o Kći plantažera čaje. Molim vas, ukoliko niste, pročitajte tu knjigu, pronađite ju u PDF-u, ne znam, pozajmite od drugara, od prijatelja, porodice. Jako sam razočaran i samo da vam kažem da je također autorka pogrešila jako, ona se služila katastrofalnim stilom pisanja, rečenice su joj katastrofa, nema emocija, nema uopšte bilo kakvog osjećanja dok čitam i kada su mi ljudi govorili u inboxu, u DM-u na Instagramu, Igore, da bi neće dopasti, ona nije, ja sam sve govorio o sebi, nemojte to da mi pričati, stvarno mi je u tom trenutku išlo da blokiram sve te silne profile koji su mi govorili, knjiga ti se neće dopasti, knjiga je ovako, onako, pustite vi mene da ja donesem svoj sud, ali nažalost bili ste u pravu i ova godina, ne samo kada je u pitanju virus šta god, prosto ova godina je definitivno godina razočarenja. Poslednja rečenica u ovoj knjizi glasi: pod blistavim zimskim suncem ponovo su uzjahali ponije koji su pasli i napustili čistinu džungli, držeći se za ruke kako bi se zajedno suočili sa budućnošću. I ti sad kao čitaoc šta shvataš? Da će treća knjiga ovog serijala, Indijski čaj, ponovo biti posvećena njima dvome. Sad, ko je taj drugi čovjek, da li je Tam ili neko drugi, pošto nam je autorka već naglasila da se on razboljeva. I to se tako vuče. Onda se desi nešto sa njenom tetkom Amy, police padaju na glavu, komšije se stvaraju, ova ne zna šta radi, ova hoće na čaj da ide, ova na kolače, ova ne zna šta će s mužem, ova ne zna kako će biti prva bračna noć s njenim suprugom, kako će izgledati seks, da izvinete mom prostakluku, prosto, ljudi, puko sam i ne želim više uopšte da posjetim ni sekundu ovoj autorki i uopšte ovoj knjizi. Da, prosto, eto, šta da radimo i to se valjda dešava, ali naravno, eto, prosto mora ponekad valjda da se desi da se razočarate u neko delo. Nažalost, ne mogu, drugari, da vam preporučim ovu knjigu, ona jeste lepa, ona jeste divna, stvarno je onako jedno bogatstvo u kućnoj biblioteci, međutim, nažalost, ne mogu. To bi bilo to, drugari, hvala vam puno ukoliko ste pročitali ovu knjigu, molim vas, pišite mi svoje utiske, demantujte mi ukoliko nešto grešim i naravno nemojte vi da slušate mene, vi slobodno uzmite knjigu, kupite, čitajte i donesite naravno svoj sud. Ćao!